Godine za nas su godine velike borbe, godine uspeha i iskušenja, ali i godine padova i iz te borbe smo mnogo naučili, najviše smo naučili na sobstvenim greškama, ali u ime svih onih koji su zajedno sa nama u ovoj važnoj borbi borili i bili sa nama svih ovih godina spremni. Spremni smo za naredne korake i smatramo da nije gotovo i da Srbija mora da promeni lošu vladu koju trenutno predvodi Srpska napredna stranka. Kakav je odziv građana? Da li se interesuju da stanu da porazgovaraju sa vama, da vam kažu neke svoje probleme i koliko ste vi u mogućnosti da im pomognete, da im date neke odgovore koji su za njih odgovarajući? Činjenica da je veliki broj građana zainteresovan za rad i funkcionisanje Demokratske stranke, imajući u vidu da neko vreme jednostavno Demokratska stranka bila u zapičku, sada obnavljamo svoje aktivnosti. 12. marta ćemo obeležiti godišnjicu ubistva našeg bivšeg premijera, predsednika Demokratske stranke. Demokratske stranke time pokreće praktičnu inicijativu koja će biti trajna i očekujemo da na prvim sledećim izborima Demokratska stranka predvodi jedan novi blok demokratskih stranaka, blok koji će Srbiju izvesti iz ekonomskih krize. Činjenica da ova vlada niti ima ideje, niti zna na koji način može da pomogne građanima.